Čovječe, došli su tu da se tuku s nama zašto smo obustavili radove, zato što su htjeli da izruče beton da zatvore regionalni odvod kanalizacije. U cijev od kanalizacije su htjeli da sipaju beton i da zatvore. Ono što su izbušili, što ćemo sad vidjeti. Tako je, tako je. Pa dobro, ipak nisu to uradili. Pa nisu, zato što smo ih otjerali mi. Direktan pogodak u kanalizaciju. Isto probijena cev, isto fekalna voda dole. I tu su teli beton da nalivaju. Tu su teli da nalivaju beton. Hvala. Da nalivaju beton u te rupe. Da nismo nas dvojica došli i počeli da se svađamo, da im vadimo crevo iz tih rupa i da bukvalno da se guramo sa njima, nisu teli da odustanu. Tu je teška mehanizacija je polomila tu cev. Aha. I oni su otkopali to. Najvratnije su oni stavljali teret ovdje kao i tamo, vidjet ćeš tamo. Pazi, na trasi vodova da postoji gomila tereta nekontrolisanog. Vidi kako je krenuo se obrušava. Slobo, nemoj tamo diš blizu. Evo, ovdje se već obrušava, nemoj blizu imaš. Pogledaj. Pa dobro, voda pod lokava, da, to je logično. Evo, dečje igralište na 5 metara od rupe. Znači, 3 mjeseca već je ovo. Četvrti mjesec. I rečeno je da će biti neka sanacija, ali ništa se ne reče. Jeste, rečeno je bilo da će prošli ponedjeljak da krenu sa izmeštanjem, sa bypassom u stvari, znači da sprovedu drugu cev, da ovu cev eliminišu, da sprovedu drugu cev i da priključe nama kišnu i fekalnu kanalizaciju, međutim toga nema ništa. Šta ćemo ako dođemo u situaciju da neko upadne tamo u ruku? Dete, stari čovjek, nebitno neko koje je malo popio, padne tamo sa pletesti i upadne. Gdje ćemo ga naći? Nigde. Neće dete upadne tamo u ruku, šta ćemo onda? Ali, znaš što mi je sad ovdje problem najveći? Sajde mi stari ćemo to trpiti. Od onog ćoška tamo, od onog ima jedno 400 metara i otprilike ima jedno 30-ak klinaca malih. Znači, od 2 godine do 5, 7 i to trpi, udiše svaki dan. 3 mjeseca. Prve ozbiljne kiše kad budu bile, bit će eskalacija. Ne mislim. Znači, to vam obećavam. Znači, ja da idem da spašavam stvari, da spašavam kola, da spašavam kuću, zbog tuđeg nemara, ne pada mi na pamet. Hoćemo da budemo nemarni, onda ćemo mi da dođemo da pravimo rusvaj ovdje, ili tako? Kad oni prave rusvaj ispred našeg dvorišta, onda ćemo da pravimo rusvaj u njihovom dvorištu. Ljudi pristižu, čuli su da ćemo danas doći da snimimo. Vi svi ovdje živite u blizini, da? I kakve probleme sad imate zbog ovoga? Kući živim, meni se ljuška. Problemi sa polomljenom kanalizacijom, cevka od kanalizacije glavna polomljena, treći mjesec, niko ništa ne preduzima. Regionalna iz Inđije i Stare Pazove koji ide na ovu stranu. A ta je polomljena 17 godina. Zemlja se non stop obrušava. Ićemo sada i to da snimimo kako izgleda, ali pre toga recite nam da li ste razgovarali sa nekim iz vodovoda, iz kanalizacije? Mi je direktor vodovoda, bio je ovaj, kako se zove, Grković je bio. Šta su rekli? Rekli su da će biti sanirano, ništa se ne dešava. Su davali neki rok ili? Navodno prošli ponedjeljak je trebalo biti rok. Ponedjeljak kreću. Ne znaju koji ponedjeljak. Ne znamo mi koji ponedjeljak. Tako da čekamo razne ponedjeljake koji će dođu da se reši situacija. Problem će biti kad počnu kiše. To će biti najveći problem. Izliva će se sve na ulicu, fekalije i kompletna kanalizacija. Aj samo da se vratimo ovdje, isto jako veliki problem. Isto generalno, ja sam napravio te snimke koje su na društvenim mrežama. Da se prikaže o smeće koje mjesecima stoji ovdje. Isto ovdje flaše od alkohol, pivo, od limenke. Isto tu je smetlište najviše napravljeno. Da li znate ko to ostavlja? Kinezi, radnici koji rade tu na železnici. Znači to je sve njihovo tu. Jeste razgovarali sa njihovim poslovođama? Odbije bilo kakvu vrstu razgovora. Možete da uzmete to smeće i da im izručite negdje gdje oni tamo borave. Nemo toga niže, bacali su dole u onaj odvodni kanal za kišicu, su isto bacali smeće, mislim da više puta da sklone to.
Pa neće odreagovati dok im ne pokažete da ne mogu tako da radi. Pa nema od toga ništa. Nema toga ništa, čeče, došli su tu da se tuku s nama zašto smo obustavili radove, zato što su htjeli da izruče beton, da zatvore regionalni odvod kanalizacije. Htjeli su da sipaju gun u cijev od kanalizacije, su htjeli da sipaju beton i da zatvore. Ono što su izbušili, što ćemo sad vidjeti. Tako je, tako je. Pa dobro, ipak nisu to uradili. Pa nisu, zato što smo ih oterali mi. Na svaki naš komentar da ne bacaju smeće, to oni su odgovorili da je to zemlja od železnice, mogu da raditi što hoće. Da se mi nismo pobunili, ko zna šta bi do sad bilo ovo. Jer ovo smo mi kao građani iz ulice, mi smo ih oterali odavde. Napravili smo kompletnu uzbunu, bukvalno uzbunu. Kad su bušili te rupe za te neke stubove što su radili, tu fekalnu vodu su ispumpavali tamo na dečje igralište. Pokazat ćemo vam i gde su ispumpavali. Bukvalno se svađali smo se danima sa njim. Da. Sa Kinezima, sa njihovim prevodiocem, koji isto... Nemam pojma nije. Ovo je jedno od Novopazovačkih jezera znamenitih. I što lepo tako teku fekalije. Ovo je jedna najveća rupa koja svaki dan mi je sve veća i veća, pošto se zemlja obrušava. Sad ću da ti pokažem kako to u stvari... Totalno neobezbeđeno, znači nema... Ja živim preko puta te rupe, noć spavam u fulu. Spavam kao da sam septički. Ovde ne može da se diš. Ne može, mi imamo isti problem, iz četvrti mjesec niko ne reaguje. Mi živimo preko puta tamo. Znači ne možeš da dišiš, znači. I preko dana, ali noć je katastrofa. Ovo je jedna od tih rupa nastala bušenjem, je li tako? Tu je teška mehanizacija je polomila tu cev. I oni su otkopali to. Najvratnije su oni stavljali teret ovde kao i tamo, vidjet ćeš tamo. Pazi, na trasi vodova da postoji gomila tereta nekontrolisanog. Između ostalog je ona trafostanica tamo. Mislim, to ko je projektovo taj ili lud, ili nije imao pojme ili ga baš bilo briga. Znači, on stoji na trasi regionalnog kolektora koji vuče fekali iz Inđije, Stare Pazove, Nove Pazove, pa preko aerodroma u Dubu. Znači, ovo je nastalo prosto zato što su izvodili tu iznad radove mehanizacijom koja nije smela. A sad ćemo snimiti te rupe, samo da probam malo da uhvatim. Eno, vidi se, tačno se vidi polomljene cevi. Da, da, upravo to i pokušavam da snimim. To je cev i1000, Maček, to je strava. Da. Eto, neko bacio paletu, tu upada sve i svašta. Samo da niko ne radi, ne daj Bože, svoj bi izašao. Ne bi izašao. Teško da. Došli da nalivaju beton u te rupe, da nismo nas dvojica došli i počeli da se svađamo, da im vadimo crevo iz tih rupa i da bukvalno da se guramo sa njima, nisu hteli da odustanu. Neverovatno, znači oni su hteli da... Ali su na silu hteli to da urade, neverovatno, ali istinito. Nas trojica smo bili tu, prvi smo došli. Pa da li je moguće da oni nemaju dovoljno znanja da znaju da su tu... Oni da su sipali beton, celu bi kanalizaciju. Oni da su pametni, ne bi došli. Evo su te drugi problem ovde. Da. A evo, tu da direktno zavide se rupa. Direktna pogodak u kanalizaciju. Isto izbušili. Isto probijena cev. Isto fekalna voda dole. I tu su teli beton da nalivaju. Tu su teli da nalivaju beton. Evo, tu, u kanalizaciju. Evo, tu, pogledaj, sledi. Smrad je neopisiv, četvrti mjesec. Smrad ne možemo da prenesemo. Svako jutro, svako večer. Ja bih ovo se mogao da ga prenesem iz Inspektoratu za ekologiju, Ministarstvo za ekologiju. Znači, tri mjeseca već je ovo. Četvrti mjesec. I rečeno je da će biti neka sanacija, ali ništa se ne reče. Jeste, rečeno je bilo da će prošli ponedjeljak da krenu sa izmeštanjem, sa bypassom u stvari, znači da sprovedu drugu cev, da ovu cev eliminišu, da sprovedu drugu cev i da priključe nama kišnu i fekalnu kanalizaciju, međutim toga nema ništa. A u produžetku... Ti je rekao, tvoj bio to preko noći, ne može, mora prvo projekat da se napravi trasa, da se vidi gde, kako. Da, ne može ništa bez projekta. Pa kako, mislim. Ali četvrti mjesec traje to, za četiri mjeseca su mogli da naprave projekat. Samo da snimim ove ljude koji su se sada okupili. Znači, malo smo raštrkani, ali otprilike tu je dobar deo komšiluka. Svi imaju problem sa ovim. Znači, uveče je najgore, ali tako? Uveče je prave ovo. Od pola deset noći. Zavisi ruže vetrove, znači, ono kad dune, pa kad ponese prema kući. Ali ovo traje već mjesecima, nije 5 dana ili 10 dana, ovo mjesecima traje.
Oni ne rade već dve nedelje, ima dve nedelje kako ne rade? Dve nedelje, da. Dve nedelje, kako smo ima ih potrali. Ima i više od dve nedelje. Jer bio je komunalni inspektor, pisao im prijavu i oni su otišli. Ali da nismo mi iz komšiluka digli frku, mi bi ništa. Sad ćemo ti pokazati gde su napunili tri rupe, gde su krenuli, gde su krenuli da pune dalje sa betonom. Evo možeš ovdje, možeš ovdje snimiti kako su krenuli da zatrpavaju u pušati neole. Da sipaju beton, da stubuju neki. Beton. Ovde beton nije. Ja viš, ovde je. To je probušeno, tu je ovako redom dole, a dole su krenuli da sipaju beton. Da, nije to ništa, to je kišnica. A ostaje se iz svake... Ovde sipam beton u rupu. I ovde? Ovde su počeli tamo što ovde neko ko posao šutu. Tamo, kad su došli na onu četvrtu rupu, tamo smo ih otvarali i tad su prestali. Tamo kad su počeli da ispumpavaju fekalne vode, ispumpavali su ovde na dečje igralište. I onda smo ja i gospodin ovde prisutni sprečili da ispumpavaju da ne bi zagadili se tu, jer su tu deca svaki dan. Oni su probušili i onda su htjeli da ispumpaju misleći možda da će uspjeti. Oni tvrde da je to podzemna voda, da. Ali ne možemo da im objasnimo da je to taj glavni vod, u stvari oni to znaju i razumiju nego se prave ljudi. Možda da su znali ne bi, možda ne bi ni bušili na to mjesto, možda nisu imali tačan projekt. Druga stvar. Ja mislim da je to greška projektanta koji je projektovao celu ovu priču vezano za rekonstrukciju pruge. Druga stvar da je neko toliko lud da bi uradio ovo sa glavnim kolektorom što je urađeno. Da. I da stavi recimo trafo stanicu na trasu kolektora. Mislim, to stvarno treba budiš... Greška je... Samo to, vidiš... Pogledajte ovde, pragovi su isto stavljeni na taj glavni kolektor, celom dužinom. I opet nešto da se desi, ne mogu pragovi da se sklone, treba će im 20 dana da sklone pragove. Tako je. Pa postoji mogućnost da oni zaista nisu prosto znali da se tu nalazi to što se nalazi. Ne, postoji plan gde se dolazi. I kad odeš kod nekog u kuću, kucaš na vrata, kažeš dobar dan. Dobro, možda taj ko je trebao da im dostavi planove nije im dostavio. Sigurno nije. Druga stvar, kad su prvu rupu iskopali ovde, iskopali su parčiće od cevi te, od te fekalne cevi izlomili i umjesto da prekinu sa radovima, oni su dalje nastavili da lome i da buše celom dužinu. Da, očigledno su i oni nemarni, ne kažem da je kod njih nema krivice, očigledno su. Nisu nemarni, kada su i bezobrazni. Mm-hmm. Prekineš i pitaš se u čemu se radi. Ali ovo je namerno urađeno. Ovo je namerno urađeno. Ne može biti da nije namerno, ja sad gledam i dole, onda su dole kabel, ovi su konaponski, isekli dole, da li u kuću, nemam pojma sa nešto. Ovo je sve nakaradno urađeno. Ali pazite, u centar regionalnog kanalizacionog voda pogoditi 14 tubova. I niko da ne reaguje posle drugog, trećeg. Upade jedan, dva, pa vidi da nije to prekrenje. Kako da vidi o čemu se radi? Reagovali smo mi, kako niko nije reagovao? Ja i on sam prvi dotičan. Ali nije vaše, nego izvođača. Samo malo, izvođači tvrde da su to podzemne vode. Da. Izvođači tvrde to. Znači oni nemaju podatak u ošu šta se nalazi. Imaju podatak, nego se prave ludi. Mi smo došli u konflikt sa prevodilacima ovde, koji su uporno ponavljali da su to podzemne vode, podzemne vode. Mi njima ne smo mogli da objasnimo da to nije podzemna voda, to je glavna cev, fekalna. Oni nisu hteli. Oni jednostavno oni jednostavno odbijaju, nas ne zanima, mi imamo plan da betoniramo i kraj priče. I ne možeš ljudima da objasniš. Mi generalno imamo problem ovdje četvrti mjesec sa kanalizacijom koja smrdi nenormalno. Znači, to je naš jedini glavni problem ovdje. Znači, drugi problem je bio kad su dole zatvorili kanal za odvođenje kišnice. Na naše molbe da otkopaju, koji dan danas zatvore, na naše molbe da oni otkopaju, to oni su rekli, to nije naš. I onda smo došli u situaciju u maju kad su bile one velike kiše, da smo imali poplavu dole u ulici. I onda smo ja i komšija tu, evo ga je tamo, išli uveče u jedan sat. Koja je ulica? Vuka Karadžića ovde. Ja išli pa smo išli ujutru u jedan sat, otkopavali ove male kanale popreko da može voda dode. Pa da, to je definitivno, ima veze dole sa Brankara, juče je sve, znači jedno... Druga stvar, kad su bile kiše, kad su ispumpavali vodu iz podzemnog prolaza ovde, ispumpavali su opet dole u kanal. I onda smo opet morali mi da reagujemo, da reagujemo da ugase vodu. Kaže onaj, ne da nam polje čuvar tamo da ispumpavamo, pa dobro ispumpaj meni u dvorište. Je to u redu? I na kraju i dalje je zabetoniran kanal. I dalje je zabetoniran kanal. I ne može kišnica da odlazi. Da, zabetoniran, zatvoren je skroz. Znači, i ne može kompletna znači, mi kišna da kanalizacija da ide u, sve. To je to. U kanal. Ako sam dobro razumeo, otkad su radovi krenuli, bilo je više problema. Vi ste stalno kao građani morali da reagujete. I onda je vrhunac bio ovo bušenje regionalnog vodotoka. Problem će biti veliki prođu kišnika. Živimo u ovoj ulici, znam kako to sve izgleda i kako to funkcioniše, ta kišna kanalizacija. Svi kanali moraju biti prohodni
Zadnji onaj kanal na kraju ulice mora bude prohodan da bi sva ta voda odlazila u Grnovački kanal. Međutim, tamo na kraju Vuka Karadžića, u stvari da, na kraju Vuka Karadžića i početak Železničke ulice, oni su stavili cev kanalizaciju, ali su zabetonirali. I ona se samo vidi da stoji, ali je kompletno zatvorena. I kad padne kiša, nema da ode tamo. I električni kablovi da pošaljemo mail izvođaču, pa da vidimo da se složi s tim. Četiri puta su pokušali. Da, nema predstavnika. Četiri puta. Za jedan dan, četiri kabla. Da li to znači da oni uopšte nemaju planove kuda ovde prolazi instalacija? Imaju oni planove, ali ne interesuju. Jer oni tvrde da je ovo zemljište železnice, a nije opštinsko, nego ovo je železnice. To je njihovo. Ovo je van pameti šta se radi. Plus što ovaj deo apsolutno nije urađena kanalizacija, dole je vodovod, da ne pričamo o tome. Šta ćemo ako dođemo u situaciju da neko upadne tamo u ruku? Dete, stari čovjek, nebitno neko ko je malo popio, padne tamo sa pretesti i upadne. Gde ćemo ga naći? Nigde. Neće dete upadne tamo u rupu, šta ćemo onda? Evo deče igralište, ovde deca se igraju, može neko dete da upadne u rupu. I šta onda? Čime se vi ovde bavite? Šta radite? Ja sam ovde čuvar, kao portir. Međutim, ja obaveštavam sve ove građane ovde, u ovom delu. Jel vas obaveštava čovjek, jel vam pomaže? E, zbog toga znači ja sam mišljen. Evo ja bih volao dođete uveče, na primjer oko 7 sati, evo dođete kod mene konkretno kuću i da sednete u dnevnu sobu kod mene da vidite koji je to smrad. Znači, ovde ne možemo ni kancelariju zatvoriti. Ujutro, oko 8-9 sati, isto nenormalno se čovjek rekao, ne može kamera da prenese smrad, polako. Mislim, stvarno, vam pameti... Veliki je bes trenutno i rekli ste da ste nekoliko puta bili na ivici da se sukobite fizički sa kineskim radnicima. Oni su hteli sa nama da se sukobite. Da, ja sam sukobirao dva miksera i jednu pumpu, ja sam nisam dozvolio. To su naši Srbija, a Kinezi hteli da napune ove jame betonom. Ja sam rekao našim, ovim, stopirajte i otišao sam kod Slavišu, otišao sam kod Vlade, preko Vlado došli su majstori koji treba da pune ove jame što su oni iskopali i Slaviš je odmah došao i Vlada i mi smo stopirali, znači ne sme da se puni zbog toga što su probijene te cevi koje vode fekaliju iz Indije za Batajnicu i Dunava. Jasno, taj deo nam je jasan i dobro je što pomaže tojim ljudima. Ne, ja nisam... Primetio sam veliku tenziju. Primetio sam veliku tenziju i da li postoji strah da ako ovo ne krene se rešava da će to eskalirati možda i nekim ozbiljnim. Naravno, da će eskalirati prve ozbiljne kiše kad budu bile, bit će eskalacija. Ne mislim. Znači to vam uvećava. Znači ja da idem da spašavam stvari, da spašavam kola, da spašavam kuću zbog tuđeg nemara, ne pa da mi napomet. Hoćemo da budemo nemarni, onda ćemo mi da dođemo da pravimo rusvaj ovdje, ili tako? Kad oni prave rusvaj ispred našeg dvorišta, onda ćemo da pravimo rusvaj u njihovom dvorištu. Znači ja sam lično ispred kapije bio kad su radnici sedeli tu u ladovini i bacaju smeće dole u kanal. I ja kad kažem, nemojte bacate smeće u kanal, on kaže šta si ti buniš, to je železničko zemljište. A kad treba se kosi, kad treba se čisti kanal, onda je naše. A kad treba se pravi smeće, onda je njihovo. Da, pritom je to na 10-20 metara od vaše kuće. Tužno je što niko nije pokazao interesovanje za ovaj problem, bez obzira što on traje već mesecima. Ja sam prvo zvao inspekciju za komunalne delatnosti Skupštine opštine. I načelna inspekcija mi je kazala da ona nije nadležna, zato što ovo kao zemljište upravlja železnica. A kad sam ja rekao, da li vi znate da je glavni kolektorski pravac izbušen, ona je kazala, pa čula sam da nešto nije u redu, rekao mi je direktor vodovod, ja sam bio blago zapanjen, pošto sam video da od nje nema lepo. Načelnica odeljenja za komunalne delatnosti, nije dobro obaveštena. Neobaveštena, da. Onda sam prvo zvao televiziju Vojvodine, pošto mi pripadamo Vojvodini. Tako je. Snežana Pjetlović, glavni urednik informativnog programa, ona mi je kazala da su godišnji odmori i da ona ne može, kao nema dovoljno ljudi i tako dalje. Dobro. Onda smo sročili jedan mail i poslali prvoj televiziji. Razgovarao sam sa nekim njihovim čovekom, ne znam s kim, telefonom. I žena mi je doslovce kazala ovako, kaže, pošaljite vi mail ako urednik ili urednici procene da je to događaj,
Kaže, onda će odreagovati, onda će vas pozvati. Ja sam se potpisao imenom, prezimenom, adresu, stavio telefon i tako. Jesu vas pozvao? Ne, niko me nije pozvao, naravno. A ja sam njoj kazao, a šta je događaj kad neko pogine? Ona kaže, nažalost, tako je. Rekao, teška priča. Poslao sam mail televizije N1. Međutim, ni oni se nisu oglasili. A poslao sam predstavku, odnosno mail, predstavke građana @predsednik.rs. Oni se nisu isto oglasili, a iz Ministarstva za ekologiju, njihovog inspektorata, oni su rekli da nemaju dovoljno ljudi. Ima kao... Kao, to jeste problem, ali kao mi nemamo dovoljno. Ja kažem, gospođa, ali da se to dešava u Beogradu ili u Novom Sadu, reko, vi bi morali reagovati istog trenutka. Reko, vi bi otišli taj vaš načelnik koji kaže da nema dovoljno ljudi. Oni su poslali samo jedno kratko pismo, Slobodan Popović, obaveštamo vas da smo prosledili vaš dopis Skupštini opštine i oni treba da vas obaveste o tome šta su učinili po tom pitanju. Što je opet onako nemušto i nebulozno i ništa konkretno. Jel? Dobro, ima logike da lokalna samouprava odgovara za ono što se dešava njihovim građanima, pa onda se to šalje na više instance, to jest oni treba da posreduju. Međutim, kao što vidimo, to za sad nije. Ja sam zaista više očekivao i da se oni angažuju. Kažu da postoji sad priča da ovi, da su oni ljudi to što su dobili po tome što oni rade, da to nije to, da je to pomereno, da nije ucrtano kako treba. Aha, znači dobili su možda pogrešne ovaj nacrt. Ne, možda je napisao da ide ovuda, on je tamo i on sa kopa tamo, on je tamo. Ano, vi gole da se preprečilo na ulazu cev. Znači, to što se sada se obruši zemlje ili zapuši tu vodu? Ali te kako peska znači da preprečilo. Viš ti koja količina fekalija prolaze ovo? Da. Inđe i stara paza. Ja, pošto je služen pratak, znači onda je to puno sve. Evo, pa to je na 15 metara od najbliži kuće. Evo ima tamo još jedna rupa. I sada su tamo nalili beton, to je to. Ovdje bi isplivalo služilo. To je to. Obezbeđenje nikako. Ne postoji ništa. Rupa je na dohvat ruke. Ne daj Bože da neko upadne. Ovde u komšiluku ima i mnogo dece koja se tu igra. Evo igralište za dece. Da snimimo obavezno, znači i igralište što je urušeno. I ono gore igralište. Da, da, da. Samo igralište tamo ugropastili i parkiraju mašine, kamione. To su jedina dva igrališta u Novoj Pazovi trenutno koje su bili. Jedno 7 rupa ima tači. Evo, pogledaj. Dođi da snimiš kako se obrušala zemlja, dođi vidiš. Vidi kako je krenuo se obrušava. Slobo, nemoj tamo da ješ blizu. Evo, ovdje se već obrušila, nemoj blizu. Nemoj prilazi to. Pogledaj. Pa dobro, voda podlokava, da, to je logično. Evo, dečje igralište na 5 metara od rupe. Evo ga igralište. Za ovo treba Evropa da zna. Ovo se ne rešava u Srbiji, verujte. Pa trebalo bi da se rešava u Srbiji. Opet je smrad došao. Pa ovo je užas. Da li je ovo? Ovdje je tvoji stubovi. 21. vek, a ni u 13. Pazi, to nije ograđeno čak. Živiš što ne znam, najde neko i... Tu neko da upadne u ovoj sudavnju. Pa nema pomoć. Pomoć je ovdje. Jednostavno ne vredi. Da vidiš u 21. veku, pored naprednih gradova, šta se dešava, kakva je ekološka katastrofa. Evo još jedna rupa, isto. To je najmanja. Isto se obrušava zemlja, isto će se koji tamo. Baš napravim maj, gdje. Isto je o kuće na 5 metara od rupa. Da, se ovaj prostor je uz ulicu. Malo zapušen. Mrvice. To su pune cijeli. Pa da. Glavni kolektor. Pa ne bi smjela se dogodi nikog da to funkcioniše kako treba. Slobo, ali ima tamo još beše? Ili ima još? Ili ima? Da ne pričamo o buci koja traje dan, noć, subota, nedelja, to je totalno nebitno. Znači, već... Pa to je već nešto što je, da, što je ništa u odnosu na drugi problem. Da, to nas malo ugrožava. Piš ovdje mali, jedno malo jezerce. Malo jezerce, da, u koje bi mogao posrednji auto da stane. Kao vir, jezir, ne? Ne bih volao da provam dolo šta je.
koja je ovo koredba? A plazi, ono da bože upadneš, ovo ne može izađeš, nema što ne može. Kako je moguće da su oni nekoliko im se puta obrušilo i oni i dalje ređaju ovdje i slažu? Ja. Ne, oni nemaju uslova da sklone to odavde. To je najveći problem. Ne znaju gdje će da sklone ovo. Da, da. Znači, na istom tom prostoru, evo. Tako, ima još tamo. Tačno, ko da namjerno naplate vod. Kao da namjerno. Ovo, ja bih ovo rekao da je neka diverzija. Ne mogu da vjerujem da ovo normalan čovjek može da uradi. Nije ovo jednostavno tako, jednostavno su došli i stavili i poređali to i to. Jednostavno je to moralo da se desi. Ne, moralo da se desi. E, gdje si mali brate, evo? Rješenja nema. Nema, rješenje. Znači, jedino rješenje... Radikalizovati proces. Nema tu gulost. Jer ovo nema, ovdje se gubi vreme. Jedino da uzmemo ašove i da trpamo ruku. Tačno. I to je to. Mi nismo osuđeni da svaki dan udišemo smradove. Jednostavno nismo osuđeni. Jednostavno imamo pravo da se bunimo. Jednostavno imamo pravo da prekinemo bilo kakav rad više od jedne stanice. I to je to. Dok se problem ne reši. Treba reći i ovo, ovo će nekada da se sredi. I onda će oni da kažu, evo, nakon svega to je urađeno ovako i ovako i lepo izgleda. Ali šta ćemo sa posljedicama? Ovaj narod ovdje ima neke posljedice, imat će sigurno po zdravstveni sistem i po zdravlje svoje i tako dalje. Tako da je velika cena svega ovoga što se radi. I veliki je strah ako sada krenu atmosferske padavine, onda će ovdje sve da se izgleda. Apsolutno, mi imamo neka saznanja već iz opštine da niko nema ništa velikih kiša da će katastrofa ovdje da bude. Niko nema ništa generalno protiv readaptacije železničke stanice, da to i treba da bude, da bude lepo, da bude kulturno sve, ali jedini je problem ovdje što niko ne obraća pažnju na to. Znači oni na uštrb železničke stanice su ostali ovako otvoreno i šta ćemo mi sad? Znači niko, nije, niko ne spori železničku stanicu, znači niko ne spori šine, niko ne spori brzu prugu, znači jedini je problem kanalizacija. Imajmo u vidu da je neposredno u sve ove rupe igralište, dakle dete dođe i upadne tu, možete zamisliti. Ne smijemo ni da zamislimo tako nešto, ali je potpuno moguće. Sve je neobezbeđeno. Dosta ima otvor, blizu je, evo, pogledajte gdje su. Dva igrališta. Dva igrališta. Realno, dosta nas ima ovdje malo djece. Ja prvi imam dvoje maloletne djece. Šta, na primjer, da moje dete upadne u ovu rupu? Šta ćemo onda? Ma vi ne smete sve djecu malo ni da puštate sami da se igraju. Ja iz ovog razloga, ja moju djecu ne smijem da pustim na igralište da dođu da se igraju. Da, da. I to je to. Tako da. Srećeš, imamo zelenila ovdje ispred, pa to malo ublažiš. Gledaj koja smrdavina meni u kancelariju. Ali, znaš što mi je sad ovdje problem najveći? Ajde mi stari ćemo to trpiti. Od onog ćoška tamo, od onog ima jedno 400 metara i otprilike ima jedno 30-ak klinaca malih. Znači, od 2 godine do 5, 7 i to trpi, udiše svaki dan. 3 mjeseca. Pazi, nije ni obezbeđeno. No ništa. Pa mi smo stavljali trak. Obezbeđeno je dole kad upravo. Pa mi stavljali trak i razbačili. Ovo je bilo pre 7-8 dana ovaj zid ovdje. Otišlo je metar. Metar. Širis. I što ne znači da podkopava tamo sada. Ide nekako. Znači mora da ide. I to će se povaditi. Mi smo dole niže za jedno 2,5 metra. Ona ulica dole. Vuka Karžića. Ona je niža od ovoga 2 metra. Jeste niže. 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 Jer su zatrpali ovaj kanal. Pa ja mislim da je ovaj snimak ono neko posljednje upozorenje da se ovo reši, inače će stvarno doći do neke ozbiljne. Doći, da sigurno. Ne daj Bože i tragedije. Ova dva začepe odcipljuje. Bodno. Opet ću, znači, jer kompletan teren pada tamo i dole dijelu. Evo, ovdje ćemo da vidimo biser inženjerstva, gdje bandera viri i sve staze, isto, na primjer to. Pa to je kod nas normalno, već pojava, to sam viđao na puno mjesta. I to je jedan od bisera. Tjera. Da, da. Tiš, imaš pešačku stazu, trotor imaš za Engleze i za ove, iz Evropske unije. Znači imaš levo i desno, samo što je ona, ne može što nije jasno. Šta će da poveži? Pa doma mislim, ne. Tako što... Ja, molim, ajde sad objasni. Šta povezuje ta pešačka staza? To treba da ide... Kišnica treba da ide iz onog kanala koji povezuje
Slobodana Penezića i Cvije Kukolja i da prolazi, oni su to zabetonirali. I ovaj kanal sad više nema funkciju. I to je to. Zašto su zabetonirali? Imali su radove ovde da naprave prilaz? Ne, bilo im je lakše. Samo malo. Ovaj put 100 godina tu. I tu je prohodno bilo i pre nego što su oni počeli da rade. Ali sad su ga zatvorili, ne znam iz kog razloga, ne znaju ni oni. Pa ne treba im ni projekat da vide da je ovde kanal koji je povezan. On kaže, inženjer kaže, zatvorili smo, otvorit ćemo. E, to je rekao. Sad ima jedan šan. Naš čovek ili Kinez? Ne, naš čovek. To je naš inženjer iz firme iz Kragujevca. Neko od vas da zatvori ovako kanal? Linčo, ali znaš što je najveći problem? Što mi iz ove ulice, kad padne velike kiše, mi idemo čistimo te kanale. Tako je. Pa ne, vama je ovde ključno, vi ste nisko. Neko od vas da zatvori ovako kanal, znači momentalno bi popio kaznu i to vrlo ozbiljno. Ja ga pitam zašto si zatvorio kanal? To je odgovor jednog inženjera. Iskidali su kabal. Na četiri mesta su iskidali kabel. Ovde živi čovek sa svojom suprugom, četiri dana nisu imali struje. Žena je bolesna, nepokretna, hitna pomoć nije mogla da dođe. Ne može da priđe. Da. Četiri dana nisu imali struje. Viš ovaj noć. Daske, šta kaže doma na zakonu? Očuši. Pa dobro, ima i na engleskom, ne znam što se žalite. Da, ovde pretežno englesko. Pa da. Power cable and tension to protect. Sve englezi. Ovo već ide... Stoji kanal koji stoji tu. Ko zna koliko decenija. I oni su ga zabetonirali. Rupa je zatvorena. I voda leži kad je kiša, voda leži, ne može uopšte da otiče. Ne može uopšte da otiče. I voda ne ide nije. Onaj kanal ide komplet. Voda ide u izdece. Pa da, on je nju zabetonirao. Pa ne, ja, Darko i Osip su svađali s ovim izvijakima. On je zabetonirao. Dobre, zabetonirao. Mi imamo problem, tri mjeseca sam i ovdje svađali. Dobre, ti to možeš da pročišćaš samo kad ne voda. Oni iz nekog razloga nisu želeli da voda ode tamo na drugu stranu. S one strane zabetoniramo. Da. Zato što ih boli uvod. Iz nekog razloga nisu želeli da voda dalje tamo ide. Ne. A gde će da ide? Znaš šta je njima? Prvi problem koji sam imao s radnicima. 15-20 flašica skupim svaki dan. Prvi dan koji sam imao problem s radnicima što bacaju đubre. Na kraju sam džak za džubre ostavio ovde i čistim džubre ja tamo. Na kraju su zvali policiju i rekli sam da sam lud. Što ih teram, da čistim. Pa ne delujete mi da ste ludi. Eto, okačio sam džak da bacaju džubre, oni su zvali policiju da kažu da sam ja lud. Da. Pa dobro, čovjek kad se razbesni možda izgleda malo ludo, ali to ima svoje razloge. Ne, čovjek im ostavi kesu da bacaju smeće, oni neće da bacaju kesu, oni bacaju oko. Evo, pogledaj, opet. Nisu mi duži da idemo skupljamo za njim. Evo, opet bačeno džubre sa strane, a imaju džak za džubre. I došla policija i onaj jedan radnik. Kaže, on je normal, on je budala. On tera nas da bacamo džubre u džak. Kaže mu policajac, a gde vi bacite džubre? Kože, gde stigne? Ne kaže, gde stigne? Ovdje imamo situaciju da ne... Zato što su radili klon, prvo su postavili ivičnjake i uradili asfalt, a onda kopaju za kanalizaciju. Prvo su uradili ivičnjake i ovo, pa su onda kopali celu ulicu da stavi kanalizaciju. I sad će verovatno da urade asfalt, pa će onda da vade bandere. Verovatno. Da, sve na ti bandere. Nije pitno. To je prvo trebalo. Oni su zabetonirali tamo na ovu stazu. Pre mjesec dana šta se isto desilo? Bager koji je radio iza pruge. Na pruzi? Ne, da je, na pruzi tačnije. Dodirno je dalekovod i zapalio se. Niti je bila policija, niti je bila... Vozni vod. Da, vozni vod. Niti je bila policija, niti je bila hitna pomoć. Čovjek je bio sa opekotinama, jer ja sam gledao sa nekih 20 metara. Niko nije došao. Gde su smeli da obaveš, onda bi neko odgovarao, onda bi bio problem. I zapalio se i bager, kompletan bager je izgoreo. Kineski državljanin ili... Ne, to je naš, ne, nisu Kinezi, to su naši Srbi, jel, vozači Srbini i ovi okolo što su bili, što su kasili. I vozač ima opekotine, povređen. Zato što je on bio, gorela mu je, radna jakna mu je gorela kad je skočio iz bagera. Ja sam to gledao, sam stajao na ulicu. A to niko nije živio, a je? Možda slabo, vidite kako ja živim 4 meseca.
Nemoj me sa cigarom, molim. Nema veze. Pogledaj šta su mi uradili. Niko neće cigaru primetiti, evo, pored svega vidi, ovoga ispred. A dođe snimiš onaj stup. Meni ćuprija pada. Boli njih uvo. Rekla sam jebo ih i Vučić i put. Evo vidi, gledaj ovo. Sjebali mi, evo. Izvalili. Ma dobro, to je još ništa. Koliko smrdi sve ovo što se izliva? Jeste što se izliva, ali kad ću ja ovo da popravim? Mm-hmm. Nikad. Meni bio onaj put dobar. Šta? Meni onaj put bio dobar. Pa jest. I šta su radili? Napravili haos. Ja 4 mjeseca živim ovako. Što najgore, ne znam se ni kada će biti završen. Ne, ne, ne. Gledaj šta je ovo. Samo peru pare. Samo pare peru. Ništa drugo. Ovo 2 puta se popravlja. 2 puta. Pa jeste, evo. 4 mjeseca ja ovako živim. Potpuno ste u pravu. Koliko dugo živite ovdje? Ja ovdje rođena, na 63. I ovo je stvarno sramota. Prvo skinu asfalt, udare graničnike, posle ruši graničnike, kopaju rupčetine. 4 mjeseca ja ovdje ovako živim. Pa evo, svi ste vi imali komšije, znate. Ne, ne, ja to ne uterio, ja ne mogu, meni ću prije pala, no sjebali su mi tamo ćoš. Kaže, gospođa, pa stavit ćemo mi mama glazuru, pa što mene interesuje glazura? Jer ona, evo vidi, propada. Dođe vam, dođe ovo da snimim. Dođe ovo, samo to snimim. On kaže, to mi nismo, kako niste sa tim bagerima. Gledaj kako se odvaja, evo, vidi kako se odvaja. Evo, vidi ovo. Da, da, da. A oni kažu da nisu to oni uradili. Pa nisu direktno, ali to je posledica teške mašinerije. Da. E da, slobodno. Šta su vam rekli u mesnoj zajednici? Da se obratim pismenim putem ministarstvu građevine. Nemaju osjećaj da su oni ti koji treba u vaše da, ime da se obratim. Ja nisam obrazovan, ja sam mali čovjek. Znači, mali čovjek koji, ja u me ništa ne mogu.